Čuli ste ko su novi ministri u novoj takozvanoj ograničenoj vladi, a posvetimo sada pažnju predstavnicima građana, dakle najboljima što Srbija može da ponudi. Hajde da upoznamo one koji će u naredne četiri godine, ne, pardon, godinu i po, srećom, biti naš glas. Namjerno nisam rekao glas razuma, samo glas. I to ponekad ne baš razgovetan glas. Mi smo ti koji želimo da čujemo i stavove onih drugih, i stavove manjina, i stavove opozicije. Pa sećamo se ovde kako je u prošlom sazivu parlamenta imali smo mnogo problema sa opozicijom. Konkretno, neki predstavnici opozicije, neki njihovi poslanici su uništavali inventar u Narodnoj skupštini. Znate kako, kad od skupštine napraviš kafanu, desi se da neka strada inventar. I jeste da je lomljenje inventara bio najveći problem prošlog saziva parlamenta, ali srećom po inventar nema više tih kabadahija, nema više opozicije, pa ni razloga da se priča o njoj. I zato ajmo fokus sada na konkretne probleme u društvu i njihovo rešavanje. Čuli smo jednog od novih mladih talenta SNS-a, kakvi li su tek ovi od kojih je ovaj bolji, sunce ti poljubim. Ali u Skupštini vlada idealna harmonija, mladosti i iskustva. I zato, sedi sine, bit će bolje sledeći put, nego je li ima neko tu stariji? Bakarec. Malo se plašim, ali ajde. Znači, četiri meseca ide priča u parlamentu nema opozicije. Naravno da u parlamentu ima opozicije. Imamo tačno sedam opozicionih poslanika, što je meni drago. Treba da ih gajimo. Ko kaže da nema opozicije? Imamo, čekaj, četiri, pet, šest. Imamo sedam opozicije. I lepo je što vlast želi da gaji opoziciju, ali oprez, ne zalijevajte ih previše. To je kao korov, jer kad porastu, ojačaju, osile se, ode opet inventar. Dobro, Bakarec sedi, je li ima neko još stariji? Rističević, sjajno, ali ako može da ne bude opozicije, nego nešto drugo, bilo šta drugo, traktori, slepi miševi, šta god. Nemamo mi problem sa opozicijom. Mi imamo problem sa Šolakovim i Đilasovim biznisom. Nemamo mi problem sa opozicijom. Imamo problem sa jednom bandom na čijem čelu je Šolak i Đilas. Čekajte, Šolak i Đilas je u parlamentu. Jesu oni među ovih sedam? Jer Šolak niko ne zna kako izgleda, možda bude bilo ko. Kako ga provaliti? Ništa, gospodine Rističeviću, postavite vi neki inventar kao zamku i samo čekajte. Ko se prvi polakomi i polomi ga, taj je Šolak i Đilas. Ništa, stariji poslanici očigledno i dalje žive u nekom prošlom vremenu, vremenu u kom je u parlamentu postojala opozicija i prosto ne mogu oni da se prešaltuju na novo dobu u kom opozicije nema. Izdajte zato nova lica, mlade, neopterećene opozicijom, da čujemo nove ideje. Ovaj parlament nikada neće biti partner tajkunske i mafijaške Srbije kakvom je zamišlja Dragan Đilas. Hvala. Da, ne vredi, jer mladi kopiraju starije i misle da i oni moraju po opoziciji, iako je nigde nema. To je začarani krug. Ali koje su šanse da su baš svi govorili o opoziciji? Sigurno ima bar neko kome je više bilo dosadno da sluša ovaj hor papagaja. Neko ko iznao neku činjenicu, nešto utemeljeno, nešto da svi kažemo, e, ovo stvarno jeste. Pogotovo ako je taj neko doktor. Martinović. Kažite mi jedan medij, odnosno pokažite jedan medij, bilo štampani, bilo elektronski, koji je u Vučićevim rukama ili koji radi za Aleksandra Vučića. Svi rade za Dragana Đilasa. Je li ovo stvarno? Pa, ovo je baš lako demantovati. Odeš do bilo koje trafike, vidiš naslovne strane, uključiš bilo koju televiziju sa nacionalnom frekvencijom. I kako niko u Skupštini da ne odgovori na ovo? A da nema opozicije. Ljudi, pa ovo je divna mogućnost da poslanici izgovore bukvalno šta god požele i da nema nikog da im kaže, aj ne laži. Evo, probamo. Poštovani poslanici, kao što svi znamo, prosječna plata u Srbiji danas veća je od prosječne plate u Švedskoj. Niko da demantuje. A izgradnja naše svemirske stanice na Jupiteru biće otvorena i pre roka. Ćutimo, ćutimo. Dakle, slažemo se. Čuli smo mlade, čuli smo i starije, ali ajmo sad one baš, baš matore, tipa pups matore. Gospodo penzioneri, sede mudre glave, vidim i brade. Izvolite, ali aj bar vi nemojte opoziciji. Opoziciju neću da pominjem, jer sam godinama bio deo opozicije. Ali opozicija mora da shvati jednu stvar. Postaće deo pozicije ili pozicija tek onda kada nauče da kažu bravo. Kada, makar za jednu koja je očita stvar, kažu bravo. Kada kažu bravo za Beograd na vodi, na primjer. Neću da ulazim u detalje toga,
ali je suludo ne reći bravo za Beograd na vodi, a ne reći ua za Beograd na heroinu. Pa zar i vi, deko? Opoziciju neću da pominjem, ali kad ih već ne pominjem, da kažem ja koju o opoziciji. Ali ljudi, provalite, ala leti vreme. Pa koliko juče se ovaj reality takmičar tukao i pljuvao ljude u Velikom bratu i Farmi, a evo ga već danas u pupsu. Igra šah na kališu, pipa hleb i zatvara prozor u busu. Bože! Reč ima gospodin Atlagić. U njihovo vreme žene su prve ostajale bez posla, jel tako, gospodine Đilas, koji sada posmatraš ovaj prenos iz svog udobnog stana, a time i bez ekonomske samostalnosti, što je za posljedicu imalo profesionalnu neostvarivost i ekonomsku zavisnost žene. Jel tako, gospodine Jeremiću? čekajte, samo da probam da shvatim. Dakle, Đilas je u svom udobnom stanu, što je već za osudu. Odakle njemu udoban stan? Umesto da sedi ovde s nama u Skupštini na tvrdom i neudobnom inventaru, gotovo uništenom, jel tako, gospodine Jeremiću? E, otkud sad Jeremić? Jel on došao u goste u Đilasov udoban stan da zajedno gledaju Skupštinu, jer Jeremićev stan je neudoban? E, to jedino nisam razumeo, ali sve ostalo ima smisla. Kako, gospodine Đilas i gospodine Jeremiću, odgovorite to večeras građanima Republike Srbije? Pa, ajde, neko odgovore, ali gde? Oni, gospodine Atlagiću, ne znam da ste primetili, nisu u Skupštini. Naravno, mogu oni večeras da odgovore u svom udobnom domu, ali ko će to da čuje? Jer televizija ne radi kao telefon. Oni vas sad čuju i vide, ali vi njih nikako ne možete. Ovo je dakle bila prva, pretpostavljam, bit će i stalna tačka dnevnog reda ovog sanatorijuma. Šta sam rekao? Skupštine, tačno. Ali da ne bude da je sve negativno, bilo je i lepih, toplih, optimističkih reči. A, malte ne, oda. U svom prvom obraćanju želeo bih da se zahvalim na poverenju koje su mi ukazali moja Srpska napredna stranka i predsednik Aleksandar Vučić. Na samom početku iskoristila ih priliku da se zahvalim predsedniku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci koji su dali šansu nama, mladim ljudima, da se po prvi put nađemo u poslaničkim klupama. Želeo bih da se zahvalim pre svega predsedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću. Nadovezao bih se samo još na govore svojih kolega i iskoristio priliku da pružim punu podršku predsedniku Aleksandru Vučiću. U svakom amandmanu svako od nas je imao pravo da spomene Aleksandra Vučića. Doživjeli smo, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, i to da budemo birani, i srećan sam zbog toga. Imam zaista obavezu i zadovoljstvo da se zahvalim predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Preko 60 ili 70% građana veruje Aleksandru Vučiću zato što je on istinski državnik. Takav se nije rodio u prošlom vijeku. Svim srcem podržavam i vladu i naše predsjednika Aleksandra Vučića. Koji se svim silama bori za svoju zemlju. Njegovim međunarodnim autoritetom. A interese Republike Srbije najbolje sprovodi politika našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Hvala vam. Pa mislim da mogu da zamislim nekoga ko je ovo gledao iz svog udobnog, opet skromnog garsonjere i beležio. Pohvala postignutih rezultata dobro, lični kompliment solidno, klasičan šliht može to i bolje, isticanje Beograda na vodi bravo, heroin bravo, ali zamerka, za sledeći put implementirati i pacove i zmije, nemoj to da mi razdvajaš, poraditi još na uporednim brojkama za vreme onih, a sad, da, malo mi je falilo ono da sam prvi put u novijoj istoriji, pa nešto. I do sledeće sedmice, obavezno, pojedini kod logopeda, da se razumljivije sve to čuje. Ipak, koliko god vam sve ovo izgledalo bizarno, kao neki košmar, skrivena kamera, imaginarijum, izbačene scene iz Alise u zemlji čuda, nešto najčudnije tek će da usledi. Ne biste verovali odakle stiže kakav takav glas razuma. Bivši član Dveri, danas poslanik Šapićevog spasa, bivši poslanik Šapićevog spasa, spaso se spasa, samostalni poslanik Vladan Glišić. Ovo je moje prvo iskustvo u Skupštini Srbije. I ova dva, tri dana sam zaprepašćen nivom, ne znam ni kako da nazovem to, da budem pristojan, toga koliko je puta svako od vas imao potrebu, ne svako, ali većina, da priča o Aleksandru Vučiću, da priča o predsedniku svoje stranke. U redu je, to je predsednik naše države, ali to je i predsednik vaše stranke. Znači, toliko reklamirati predsednika svoje stranke mimo poslovnika je potpuno
Ja ne znam, neki od vas imaju sedu kosu koji ja u vreme Josipa Broza Tita se ovo ovako nije radilo. E pa, građani Srbije, uvalite se u vaše udobne fotelje, u vašim udobnim stanovima i uživajte u novom sazivu parlamenta u kome jedino Vladan Glišić kaže nešto normalno, a to baš i nije normalno. Možda su vlada i skupština ograničeni, ali sudeći po onome što smo videli, bit će ovo, čini mi se, najdužih godinu i po dana u novijoj istoriji srpskog parlamenta.